Danas je Beograd mnogo lepši grad nego što je bio pre 4 godine. Gradi se mnogo, o tome stalno pričaju naše kolege. Mi smo danas videli ovaj plan i program izgradnje metroa. Biće dve linije, što smo jako srednji, od Makiškog polja do Ade Huje i od Zemuna do Ustaniške ulice. Kad bude spojenje sa 4 BG voza, imaćemo fenomenalnu saobraćajnu infrastrukturu. Važno je da su obezbeđena finansijska sredstva i to u vrednosti od 2 milijarde eura. Metro je potreban Beogradu, neophodan je Beogradu, sredstva su skupljena i mi čvrsto obećavamo da ćemo ga napraviti.